gospodine Ranđeloviću, upravo ste imali sastanak, ja sam sa Dragišom, evo on je tu, Jovanovićem kao predstavnikom ugostitelja razgovarao, vi i Miloš Solić ste ih primili, oni su rekli što su rekli, imaju zahteve koji se kreću u našim prostorima, naravno da odluku donosi vlada Srbije kad su u pitanju mere, ali šta možemo mi, šta može grad da pomogne da razume ove ljude? Pa naravno, kao i svi ugostitelji su naročito u teškoj situaciji bili protekle godine, naravno i ove godine zbog epidemiološke situacije i zbog mera koje treba da poštuju, tako da imali su neke realne zahteve prema nama koji su bili konstruktivni, naravno neki zahtjevi nisu u našoj ingerenciji, već su u ingerenciji Republike Srbije, neki jesu u našoj ingerenciji, vidit ćemo šta možemo da uradimo i da naravno njima pomognemo kako bi izašli iz ove situacije u kojoj su se našli. Vi ste dogovorili za nekih 7 dana ponovo novi razgovor, da tada ćete, pretpostavljam, vidjeti šta se može. Mi smo već protekle godine pomagali ugostiteljima nekim našim odlukama preko štaba za vanredne situacije grada i oslobađali ih nadoknade, mislim da je bilo 50% zakupa javnih površina za terase. Sastanak je najavljen sledećeg utorka da vidimo za 2-3 njihova zahteva koji su u našoj ingerenciji, a tiču se javnih komunalnih preduzeća i naravno nekih reprograma eventualnih dugova koje imaju prema njima i naravno oslobađanju nekih dela iznosa za zakup javnih površina.